E dobro, ovo sad što smo videli za sve poštovaoce, a mislim nekako globalno, dobro poznata numera, s njom smo se susreli bar ja lično u Kusturičinom filmu koji se upravo bavi životom Maradone. Ti znaš mnogo ranije za ovu pesmu. Ba, naravno, da, svakako pre svega dobar dan tebi, dobar dan, bolje vas našao, svaki put je zadovoljstvo. Nekako, po meni, Maradona kao Maradona je prevazilazio te neke okvire kako ga je neko obrađivao kroz umetnost, u smislu da su ljudi ovde i mnogo ranije znali ko je on i počeo se gradi taj kult i onda je taj Kusturičin film i taj prelazak sa VHS-a na DVD doneo to da i oni baš koji nisu nikada čuli za čoveka saznaju ko je on i upoznaju se sa njegovom, najblaže rečeno, fascinantnom životnom pričom. E, ali ti si baš imao priliku onako vrlo blizu. Ajde da pogledamo ovaj delić tog intervjua, pa verovatno će tebe emotivno ponovo vratiti u to vreme. Rano je sa porodicom stigao u Vilju Fiorito, siromašno predgrađe Buenos Airesa. Četvrto dete Diego i Dalme, prvi sin u kući. Još kao mali pokazao je nesvakidašnji talenat. U karijeri je osvojio puno trofeja, zaradio i potrošio mnogo novca, ali je ispunio svoj najveći i najvažniji cilj. No, es que yo tengo que agradecerle a Dios porque yo soñaba cuando era chico comprarle una casa a mi mamá. Ese era E, da, već ova prva rečenica nekako, znaš, ono da se naježe, što bi se reklo, ali taj trenutak susreta u jednoj od emisija, ali bilo bi lepo podsjetiti gledalce, ti kao veliki fan u tom trenutku dolaziš... Pa, ja kao veliki fan prvo pišem tekst koji je bio samo još jedan tekst na portalu i onda istog tog dana mi se javlja čovjek koga ćete vidjeti i na slikama uskoro, moj sada već veliki prijatelj Bojan Dulović, rodom iz Šapca, koji je otišao kao i dosta naših sugrađana i zemljaka, za nekim boljim životom preko granice, ostao u Dubaju, prvo postao Diego poznanik, posle toga trener, a onda i kućni prijatelj i tako je bilo dok nas nažalost Diego nije napustio ranije nego što je to trebalo da se dogodi. Došlo je od toga da je on meni čovjek predložio, pa gde sam mu ja u stvari napisao u jednom trenutku, ne poznajem čovjeka, nikada se nismo upoznali pre toga, da ja mogu da uradim to i da mogu da idem da predam knjižicu i da idem u penziju, da ja što se tiče mog posla, sportskog novinarstva, posle toga ne moram. I gde on meni na to dosta onako rezonski odgovara, pa hajde, sa tačkom na kraju i ja mu kažem šta tačno misliš, hajde, ajde vidi, dođi, organizovat ćemo se. I nekoliko dana kasnije sam ja bio u avionu za Dubaji, i narednih 5-6 dana bio Diego gost u njegovoj kući, odatle i nastao ovaj intervju i sve ono što je posle išlo kada dobiješ priliku, čast, privilegiju da pričaš sa takvim jednim čovjekom. Volela bih da nas podsjetiš sve zajedno na taj utisak koji je nekako svima sličan i kada ga gledamo i kada nismo pored njega jedne neposrednosti i nekog čovjeka iz naroda, znaš? Znaš, pa i jeste baš tako i ti kada sa njim razgovaraš i ovo, nema razlike da li ti s njim pričaš za kameru u smislu on kada priča za kameru želi da pošalje poruku tu koju je promovisao celog života, gde se borio za malog čoveka, gde je skretao pažnju na to šta nam rade svetski moćnici i nažalost uvek je bio u pravu, a i kada pričaš privatno sa njim stekneš utisak da su to zapravo njegovi stavovi. Ja lično nešto ne verujem u božanstva, u te neke momente koji te kao ostave bez teksta, ali evo sad dok pričam s tobom, naježio sam se, ulazim u kuću i od straha opremu koju sam nosio, između ostalog sam uodneo, ne znam, ja mislim i film 7,5, teglu ajvara, naše naravno piće od šljive, što je on to velikodušno prihvatio, ali u tom trenutku ga čujem da ide iz leve strane kući jer je bio u kuhinji, šišao se, a mi smo s desne strane, dnevna soba velika, gde je na kraju i uređen intervju i ja sam se toliko ukočio da ja njega čujem u papučama kako ide i tu je na trime i ja ne smem da se okrenem. I onda kad sam se okrenuo, očekivao sam da, mislim, nisam to da se poklonim, ali kao vidim čoveka i sijava neka energija, nevjerovatno, to je opet i moj lični utisak, verovatno, ali i sijava nešto iz njega i krenuo sam se pozdravim Mr. Maradona, sve najnormalnije, gde on mene privukao, zagrlio, obgrlio i kao idi ti sedi, idem ja da se presvučem za tenis, tačnije padal koji imao posle toga, da ja ne bih ubio vreme koje je on odvojio da meni daje intervju. Tako da mene je već, kažu, često ne upoznaj svoje idole, ali mene je on već tim gestom kupio, a posle ih je bilo još nebrojano tokom tih 4-5 dana, tako da zaista moje lične aspiracije na stranu, upoznajte svoje heroje, nisu svi tako strašni, naprotiv, on je na mene ostavio nevjerovatan utisak i mislim da će me to držati dok sam živ.
I evo sad negde porodica, evo moramo da sviramo kraj, što bi se reklo sportskim žargonom, a to je da možda i logično da zapravo se njegovo telo izmosti u neku vrstu mauzoleja, jer zaista čitav svet bi voleo da prođe i da moda počne. Tako je, ono groblje na kome je on sahranjen 2000. Početkom decembra meseca je privatno groblje u koje je i teško ući i nebezbedno, sad postoji tu milion faktora, a Dalma i Dženjina, njegove dve ćerke od dece, ima ih, ja mislim, šestoro do sad popisanih. Mislim da nikad nećemo saznati koliko ih zapravo ima. Njih je dobio sa Klaudijom i to su ćerke s kojima je on bio zaista celog života i ceo život su u njegovom životu i on u njihovom. I one se od 2001. faktički bore za to, ali kada ste Diego Maradona u Argentini, zemlji koja je i tekako pobožna, a on stoji tu negde sa time u što vi verujete, to onda mora da prođe ceo javni proces i iskreno mi je drago što je to tako, jer verujem da prosto niko ne voli više svog oca od njegove dece i mislim da to što su spremile, nešto sam i gledao neke nacrte, mislim da bi to trebalo baš da izgleda onako kako čovek koji je dobio crkvu za vreme života i zaslužuje. Veliko ti hvala. Nema na čemu uvek. Da, bilo je zadovoljstvo. A petak je, hoćeš da kažeš nešto gledalcima? Čeka nas dobar fudbal, opet nas čeka Sport ABA Liga, Super Liga, uskoro ja na istom ovom mjestu, samo malo drugačije obučen u Tanjugovom sportskom pregledu. Ostanite s nama, šta drugo da vam kažem. Free the live, doviđenja.